Воскресения днем просветимся, люди, Пасха Господня, Пасха, от смерти Божизни и от земли к небеси. Христос Бог нас преведе, победную поющия. Придите пиво, пьем новое, не от камене, не плода чудодеје моје, но не тенија из кошни, из гроба одоживша Христа, њем же утверждајемся. Презвитер Александар Чавка рођен је 25. децембра 1987. године у Вировитици од оца Душана, свештеника, и мајке Босиљке рођене Милосавић. Богословију Светог Арсенија Сремца као ђак генерације завршио 2006. године. На Православно-богословском факултету Универзитета у Београду дипломирао 2010. године, а мастер рад на тему Свете тајне у Древној цркви одбранио 2014. године. Од 2015. године је на докторским студијама из области литургике. У брак са својом избраницом Елизабетом Николић ступио је 17. јула 2010. године. Са Елизабетом има троје деце, Теодору, Давида и Анастасију. На празник преображења исте године руком епископа Василија у манастиру Кувеждин рукоположен је у чин ђакона, а 22. августа у храму преноса мошти у Светог Оца Николаја у Шиду у чин презбитера. 1. септембра 2010. године постављен је за привременог пароха Прве Шидске парохије који је обслуживао до 1. септембра 2015. године када је постављен за пароха Друге парохије у Угриновцима. По благослову његовог преосвештенства епископа Сремског господина Василија као парох Шидски био је задужен за рад са омладином и децом. Вршећи поверену дужност, организовао велики број духовних вечери, предавања, трибина, промоција књига, изложби и сл. Постављањем на парохију у Гриновце, поверен му је наставак обнове храма Светог Великомученика Георгија. Поред радова на обнови храма, заједно са сабратом оцем Бојаном Нинковићем и парохијанима село Гриноваца, подигао је нови Светосавски дом у порти храма 2017. године. У периоду од 2011. до 2019. године вршио је дужност катихете. Учествовао је на научним скуповима Српска теологија данас 2013., 2014. и 2015. године и на међународном научном скупу 8 векова аутокефалности Српске православне цркве, који је одржан у децембру 2018. године на Православном богословском факултету Универзитета у Београду. Објављивао радове у научним часописима и црквеној периодичној штампи. Oče Aleksandar, Hristos Vaskrse, dobrodošli na televiziju Hram. Vaisne Vaskrse, blagodarnost vama na pozivu. Velika mi je čast da budem učesnik u vašoj emisiji i jedno deo projekta TV Hram. Vi ne zamerate što smo u emisiju pre vas, pre nekoliko nedelja, pozvali vašeg brata, oca Slobodana, koji je od vas mlađi dve godine, ako smo... Dobro registrali. Dakle, eto, nismo imali namera, a u svakom slučaju smatram to i jednom vrstom ljubavi da ste ustupili prednost svom bratu. Recite mi nešto o svom detinjstvu, o dolasku u Srbiju vas i vaše porodice. Vi ste još kao dete zahvaćeni ratnim sukobom u tadašnjoj Jugoslaviji na prostoru današnje Republike Hrvatske. Ta priča je izuzetno značajna da bismo dalje nastavili razgovor o vašem životu i u crkvi i u porodici. Prvo da odgovorim na ovu opasku da ste pozvali ranije mog mlađeg brata. Uspeh moga brata je uvek i moja radost i uspeh. I ne smemo nikada da shvatamo naše odnose onako kako su i shvatili Kain i Javelj. Dakle, jednostavno, ja se radujem što je moj mlađi brat prekrčio meni put i utabao staze i dolazak u ovu emisiju. A što se tiče našeg odrastanja i dolaska
pre svega dolaska u Srbiju, a potom odrastanja. Svima nama je poznato kakve su životne okolnosti nastupile posle Drugog svjetskog rata na području Zapadne Slavonije, ako imamo u vidu Jasenovac i sve ono što se dešavalo tamo srpskom pravoslavnom narodu. I hvala Bogu, evo naša Srpska pravoslavna crkva se trudi da osvesti u taj događaj i da ga osveti pravim svetlom. Tako da nam je poznato kakva je situacija po pitanju crkve tamo bila. Moj otac došao je na parohiju kod Podravske Slatine 86. godine, je zatekao kao i mnogi, kao i tadašnji episkop slavonski, danas episkop budimski Lukijan, zatekao zapustošene, to jest opustele crkve, moglo bi se reći poprilično loše stanje, a pogotovo je to loše stanje bilo u duhovnom smislu. Tako da je tadašnjim sveštenicima na području Zapadne Slavonije, uopšte u Slavonskoj eparhiji, prestao veliki podvig obnove kako crkvenog liturgijskog života, pa i samih hramova koji su bili u veoma lošem, trošnom stanju. Kada su nastupili događaji koji su podsjetili naš narod na tim prostorima, na ono što se dešavalo za vrijeme Drugog svjetskog rata, svakako da je taj osjećaj patnje iz prethodnih perioda uticao da naš narod nekako mnogo zbiljnije prihvati tu situaciju. I kao što ste vi rekli, 1992. godine, za vrijeme ratnih dešavanja, dolazimo ovdje u Srem. Koliko ste imali godina, brati, vi tada? Pa s obzirom da sam ja 87. godište, brat 89. Znači ja sam imao nekih 4 godine, brat otprilike oko 2, s obzirom da sam rođen krajem godine, tako da oko 4 godine. Ono što bih posebno istakao i što me je, na primjer, hrabrilo u mojoj pastirskoj službi i bivala opomena često, da otac, pored mnoštva svakako mana i nedostataka koje pogotovo brat i ja veoma često uočavamo pa često diskutujemo, je i pokazao u tom periodu jednu nevjerovatnu vrlinu. Brata, mene i majku je odvezao u Bosnu kod njegovih roditelja, a on se vratio na parohiju i boravio je tamo sve dok nije i posljednji njegov parohija i napustio. To je parohija? Pa on je opsluživao tamo nekoliko sela, čini mi se 7, jer imamo, ako imamo u vidu da stanje koje sam malo preopisao, a ako znamo također da je moj otac došao na parohiju 86. godine i prvi sveštenik posle rata na toj parohiji. Dakle, on je obsluživao centralno mesto, ili parohija je bila u Lisičinama, i obsluživao je okolna sela. Dakle, tamo je boravio dok su god bili naši pravoslavni Srbi. Kada smo došli u Srbiju, podijelili smo sudbinu sa većinom našeg naroda koji je i kasnije u onim izbjegličkim kolonama napuštao svoja vekovna ognjišta. I ovdje smo u Srbiji primljeni ljubavlju i milošću, mogu slobodno reći, preosvećenog vladike Vasilija. I sada kada se prisjećamo tih događaja, episkop Vasilije znao onako kao šalu da kaže mom ocu: primio sam te zbog njih dvojice. Kad sam video njih dvojicu uz majčine skute zajedno sa tobom, prosto nije postojala šansa da ti ne podarim uhljebljenje. I upravo taj izraz uhljebljenje možda jeste najbolje prikladan da opiše šta je u tom momentu učinio za našu porodicu, jer zaista nam je bukvalno u tom momentu postavljanjem oca na parohiju u Bačince, to je u Šidskoj opštini, podario ono što je bilo neophodno, a to je parče hleba. Oče Aleksandre, vaš otac i dalje služi. Na kojoj parohiji on sada i recite nam nešto o njegovom životu i radu danas? Moj otac je sada na parohiji u Kukujevcima. U Kukujevcima, eto, neko bi rekao slučajnost, ali je opet
prvi sveštenik pravoslavni, s obzirom da je u Kukujevcima nekada, dakle pre rata, većinski stanovništvo bilo rimokatoličkog veroispovedanja. No za vreme ovih nezrećnih dešavanja u koje smo malo pre pomenuli, došlo je do razmene kuća, što su ljudi željeli i činili svojom voljom, što prinudom da ne ulazimo u te veoma teške prilike koje su bile. I uglavnom, sada Kukujevci su gotovo 100% pravoslavno naselje. U Kukujevcima je dakle osnovao crkvenu opštinu, jer dakle pre toga nije postojala. Zajedno sa tada parahijanima koji su se nalazili u tom selu je upriličio jedno bogoslužbeno mesto koje u početku se sastojalo od jedne samo prostorije gdje su služena bogosluženja, potom je dozidan zvonik, pa je to zaista i vizualno posjećalo na Sveti hram, da bi pre nekoliko godina uz pomoć svojih parohijana, a neću biti pristrasan ako kažem najviše njegovim zalaganjem i uspeo da podigne novi hram koji je zaista prelep, veličanstven i smatram da bi zaista bilo lepo kada bi i vaša televizija pronašla vremena i mogućnosti da snimi taj hram i možda čak i jednu emisiju o dolasku tog naroda u Kukujevce, jer upravo Kukujevci u Šidskoj opštini zajedno sa možda Gibarcom predstavljaju simbol onoga što se dešavalo 90-ih godina u našoj zemlji. Tako da sada u Kukujevcima postoji jedan predivan hram koji se trenutno živopiše sa parohijskim domom i svim onim što je neophodno za funkcionisanje jedne parohijske zajednice. Da. Želio bih, oče Aleksandre, naše gledaoce da upoznamo kako ste vi i vaš brat, kako ste se odlučili za put života u crkvi, autentično služenje Bogu, upisivanjem pre svega bogoslovije u Sremskim Karlovcima, na koje ste 2006. godine izabrani za đaka generacije. Recite nam nešto o početcima školovanja u bogosloviji vas i vašeg brata. Pa, ako imamo u vidu da sam odrastao u svešteničkoj porodici i mogao bi se slobodno reći slikovito da je i mene i brata prosvora odhranila. I ja prosto od najranijeg detinjstva nisam video ni u jednom drugom poslušanju i služenju smisao do u sveštenom služenju. Danas neko posmatrajući kako je otac sveštenik pa dvojica sinova sveštenika može da ima veoma zlorade komentare. Pogotovo danas kada se nalazimo u tom potrošačkom društvu gdje se veoma često stavlja akcenat na materijalna dobra, pa se veoma često i kroz medije i na bilo koje načine veoma etiketiraju sveštene služitelji kako su isključivo u službi zarad materijalnih dobara. Međutim, ako imamo u vidu situaciju u kakvoj sam odrastao ja zajedno sa svojim bratom i porodicom i čini su da to nisu bile ni malo lake životne okolnosti, verovatno ipak tu postoji nešto drugo. I nemam potrebu sada da opravdavam svoj izbor, jer ja čvrsto sam ubeđen da niko nikada ne postaje svešten služitelj bez prizvanja. To prizvanje kod različitih svešten služitelja bio u različitim periodima i na različite načine. Kao što uopšte i u veru stupaju ljudi na različite načine, inspirisani različitim događajima. Tako imate da je neko odrastao prosto u verujućoj porodici i da je prosto vera sastavni deo njegovog života. Imate sa druge strane ljude kojima je neki događaj ili osoba, što se veoma često dešava, ličnost, odigrala najvažniju ulogu da bi neko postao verujući. Tako je i po pitanju sveštenog služitelja. Konkretno kod mene je priziv, ja sam ga osjećao, dakle, od
ranijeg detinjstva i sećam se kada su nas profesori, to jest nastavnici u školi uvek pitali šta ko želi da bude kada poraste i kada smo pisali sastave na tu temu, da je moj sastav od prvog do osmog razreda uvek bio istim pozivom inspirisan i uvek sam pisao da želim da budem sveštenstveni služitelj. I sećam se u osmom razredu kada su tada posebno nastavnici pitali ko će šta da upiše u srednje škole, kada bi sve ispitivali i dođu do mene i kažu za tebe znamo, idemo dalje. Tako da prosto učestvovao sam još kao dete pomažući oltaru ocu štecirajući, posle toga kada sam već sazreo čitajući apostol i jednostavno pratio sam oca u njegovoj pastirskoj službi sve dok nisam ja postao pastir i prosto imao priliku da sada primenim ono što sam kroz školovanje, a i kroz praksu učeći od njega i mnogih drugih dobrih sveštenika naučio. Da. 2010. godine završili ste Pravoslavni bogoslovski fakultet u Beogradu. 2016. godine, ako sam dobro... 2014. godine branili ste master rad na temu Svete tajne u drevnoj crkvi. Želeo bih kratko nešto o toj temi, oče, da razgovaramo, da spomenemo. Zašto ste odabrali i kako ste odabrali tu temu i šta je to što vas inspirisalo za odabir te teme? Tema je po meni veoma značajna. Inspirisala me je najviše današnja svetotajinska praksa. Ja sam prosto imao želju da današnju svetotajinsku praksu osvetlim kroz svetlost drevne prakse hrišćana. Naime, ja smatram da je voda, ne samo ja, nego svi mi smatramo da je voda najčistija što je bliže izvoru. I zato sam smatrao da je za svetotajinsku realnost najbitnije da upravo sagledamo taj period nastanka samih svetih tajna, tajnih u crkvi i njihovih početaka. U radu sam naglasio da je jako bitno da pokušamo da se poruzimo u ono vremenu, ono vremenu realnost. Da. I da jednostavno prepoznamo kako je svako prebrojavanje svetih tajni, što je danas prisutno u bogoslovlju, bilo u potpunosti strano drevnim hrišćanima. Šta to znači praktično? To znači da je u to vrijeme liturgijska praksa, dakle svetotajinska praksa, davala teologiju. Ne obrnuto da se na osnovu teorije stvarala praksa. A ako znamo da je najautentičniji praksis drevne crkve bila sveta liturgija, i onda je potpunosti jasno da je sve izviralo i sve nalazilo svoj pečat u svetoj liturgiji, svetoj tajni pričešća, i upravo sve ostale svete tajne su se vrhunile u svetoj tajni pričešća i zato mi svetu tajnu pričešća i Eharistiju, liturgiju nazivamo tajnom nad tajnama ili sve tajnom crkve. I ja sam u tom radu pokušao da kroz posebno naglasak na reči svetog Dionisija Areopagita, koji kaže da nijedna jerarhijska radnja ne može da se svršava izvan svete liturgije i da svaka radnja se smatra nedovršenom ukoliko nije zapečatjena svetom tajnom pričeća. Da, kada govorite o tome i na tu temu, a imamo današnju situaciju u realnosti, u praksi, i kad napravimo paralelu, šta vidimo? Pa danas imamo potpuno drugačiju situaciju, no moram da priznam da u poslednjih 10 godina, ili sad ne bih tačno mogao odrediti period, se kako kroz rad zaista divnih profesora na fakultetu, tako i kroz rad liturgiji osvešćenih sveštenika, da se dešava pomak na bolje. Mene je inspirisala činjenica da kada pogledamo popis stanovništva koji je vršen u našoj zemlji i vidimo podatke koliko se ljudi izjasnilo kao pravoslavni hrišćani
i čini mi se da je to negde oko 80%, dakle da su pravoslavni hrišćani. A onda dođemo na liturgijsko sabranje i vidimo koliko je ljudi zaista liturgijski aktivno, onda imamo nekako situaciju da su ljudi uglavnom religiozni, ali ne crkveni. I da se učešće u životu crkve svodi svega na nekoliko događaja. Nekako je kod nas uvrežena s obzirom da pripadamo tom tradicionalnom društvu koje poraže mnogo na tradicionalne vrednosti, onda je potpuno nezamislivo da čovjek koji se rodi u, to jest dete koje se rodi u pravoslavnoj porodici, da ne bude kršteno. I da danas sutra ne bude venčano u crkvi i da na kraju, da kada se desi odlazak iz ovog života, da takav neko ne bude ispraćen molitvom, to jest da ne bude izvršeno opelo. I veoma često se dešava da su to gotovo jedini dodiri sa svetim tajnama ili uopšte dodir sa bogoslužbenim životom crkve. Tako da ja lično smatram da je neophodno da se osvetli i osvesti ta liturgijska svest, da se jednostavno ne pretvorimo u verujuće ljude koji ne pokazuju na pravi način svoj identitet. I neophodno je da na bilo koji način povežemo sve što se dešava u crkvenom životu sa svetom liturgijom. Vi ste i kroz vaš master rad na ovu temu Svete tajne u drevnoj crkvi sigurno dolazili do tog pitanja, a za mene je sada to ključnog značaja da spomenemo za naše gledalce. Postoje li, uslovno rečeno, neki savremeni izazovi za parohijsku zajednicu, za svešteničku službu, povezani baš sa ovom temom kada govorimo o svetim tajnama? Koji su oni? Evo, vi ste rođeni 1987. godine, znači svešteni služitelj ste koji je mlađe generacije. Šta uočavate i kako raditi na tome intenzivno na prevazilaženju tih iskušenja? Prije svega bih naglasio da mi često imamo potrebu da nekako idealizujemo vremena koje su iza nas, a da satanizujemo vreme u kojem mi živimo. Lično smatram da nikada nije postojala crkva bez izazova, a pogotovo parohijska zajednica i pastirska služba da nikada nisu bili bez određenih izazova. Naše vreme, to jest ovaj period koji je nama poveren, ima zaista posebne izazove, no mi ne treba da kukamo za nekim prethodnim vremenima, da budemo nostalgični, nego da vidimo šta mi možemo da učinimo u ovom vremenu. Brojni su izazovi i ja bih onako grosso modo, jeli nagrubo, nekoliko izdvojio. Smatram da je veliki problem današnjice individualizam, gdje je čovjek isključivo stavlja naglasak na svoju ličnost. Moglo bi se reći čak da je malo narcisoidan. Potom veliki izazov predstavljaju nominalni hrišćani, dakle hrišćani koje su malo pre manje više oslikali, oni koji su hrišćani jer su nasledili to od svojih roditelja, kršteni su i to je sve. Zovu se hrišćani, ali ne svedoče to svojim životom. I za takve hrišćane, na primjer, kada kažete da bi bilo sasvim zaočekivati da učestvuju na svakom bogosluženju, kad je to moguće, na nedeljnim bogosluženjima, on će reći da je to u najmanju ruku preterano. Koliko puta smo čuli, kaže, ja verujem, ali nisam baš neki bogomoljac, ma šta to značilo, pa ne moram ja da idem u crkvu da bih pokazao se kao verujući, ja verujem za sebe. Onda veliki izazov predstavljaju i tradicionalni vernici, njih smo isto manje više spomenuli. I tu je posebno povezana tradicija i običaj koji u našoj crkvi, to jest u našem narodu, često budu prenaglašeni. Ja smatram da običaje treba čuvati. Oni su deo nekog našeg nasljeđa, ali ne smeju običaji nikada da
postanu suština, da forma preuzme primat nad suštinom. Potom veliki izazov našeg društva jeste što je ono postalo potrošačko društvo, gde se isključivo sve gleda kroz prizmu tih kupoprodajnih, da kažem, ugovora. I uopšte proces globalizacije, a kad kažem proces globalizacije, tada mislim na sve ono što negativno donosi proces globalizacije, jer moglo bi se diskutovati o tome da li je to proces pozitivan koji ima neke negativne posljedice ili je to u suštini negativan proces koji ima neke pozitivne karakteristike. Tako da sledeći još izazov koji bi mogao da spomenem je sujeverje. I često naš narod meša veru i sujeverje, a ja sam čvrsto ubeđen da se sujeverje pojavljuje tamo gde nema istinske prave vere. Dalje, veliki izazov predstavljamo mi sami sveštenoslužitelji. Mnogi ljudi koji se distancirali od crkve, pored drugih razloga, veoma često mogu pronaći i izgovor u nedostojnim svedocima Hrista. Mi sveštenoslužitelji i pastiri treba da budemo svesni da je najbolja propoved ona koja se vidi. Nijedna reč ne može biti toliko nadahnuta da utiče na srca i duše naših poverenih parohijana kao što to može dobar primjer. Ja prihvatam da ja veoma često sam vjerovatno loš primjer i da ne postoji niko ko u potpunosti može da podražava vrhovnom arhipastiru Hristu, ali je na nama da se neprekidno popravljamo i da se trudimo da zaista budemo, kako kaže Hristo svojim apostolima, da se svetli svetost vaša pred ljudima, da videći vaša dobra dela proslave Oca koji je na nebesima. I Hristos je nazvao ih da su oni so zemlji i kaže ne stavlja se sveća pod sud, nego se stavi na vidno mesto i obasjava cijelu prostoriju. E tako upravo i mi pastiri smo posebno, to je svakako poziv za sve hrišćane, ali mi smo pastiri posebno u obavezi da budemo ta svetlost koja obasjava sve. Kroz vaše školovanje vidi se ogromna posvećenost obrazovanju. Vi ste sada trenutno pripremate doktorsku disertaciju. Koliko je teško teološku reč sprovesti u praksu i živjeti ono što se teoretski obradi i nauči u visokoškolskom obrazovanju u pogledu teologije? Pa jako je bitno da tokom školovanja ne usmjerimo sve snage isključivo na naš um ili razum, nego je jako bitno da za vrijeme školovanja kroz liturgijsko bogosluženje, to jest kroz liturgijsko učešće u životu crkve, da prosto počnemo da mi dišemo na pravi način, to jest da živimo svetu liturgiju. Ukoliko čovjek živi svetom liturgijom, ukoliko čovjek je sam u molitvi, sam koliko je to moguće u postu, onda mu to pomaže da sve ono što je intelektualno saznao da prenese svojim vernicima. Ja sam svestan da današnji naši parohijani nisu u velikoj meri bogoslovski obrazovani, pa ni liturgijski osvešćeni. I zato je jako bitno da čovjek, to jest pastir, pronađe adekvatnu reč za svakog. Tu prije svega podrazumevam da je neophodno da čovjek ima u vidu ko su njegovi slušaoci i kome on svoju reč upućuje. Ako vidimo Gospoda Isusa Hrista kao najbolji obrazac i propovedi i uopšte pastirskog života, vidimo da on koji je svakako bio najmudriji, mogao je da govori najuzvišenijim jezikom, da se on u potpunosti spušta
na nivo njegovih slušalaca, pa veoma često pripoveda u pričama koje su lako shvatljive svima. I iz ličnog iskustva to mogu da posvedočim. Prilikom postavljanja na parohijsku službu i preuzimanjem odgovornosti nad poverenim stadom u parohiju Šidu, moja prva beseda je, pošto sam tada još bio svež, tek izašao sa teološkog fakulteta, je bila toliko teološki visoka da me malo ko razumeo. Ja očekujući onako nekakvu podršku, jer koliko god mi uvek govorili kako nam kritika mnogo češće koristi nego pohvala, ali svi nekako volimo da nas neko ponekad i pohvali, vidim niko nikakvu reakciju nema. I razgovarajući sa svojom suprugom i sa ljudima koje sam poznavao, oni kažu, pa verovatno to što si ti pričao je bilo mnogo dobro, ali mi te ništa nismo razumeli. I onda sam shvatio da je najbolja propoved koja pogađa ono sa čime se moji parohijani svakodnevno suočavaju. Nema jače poruke od jednog primjera i svakodnevnog života koji će oni jako dobro razumeti zato što ga osjećaju na sebi. Tako da lično smatram da je velika umjetnost prilagoditi se onome koji te sluša, a da jednostavno bez takvog načina obraćanja propoved ostaje često besplodna. Da. Koliko dugo ste u braku, oče Aleksandre? U braku sam od 2010. godine, znači 9 godina. Evo ušli smo polako. Otac ste troje djece, je li tako? Tako, imam. Dve djevojčice i dečaka. Slava Bogu. Koliko je teško rasporediti svoje delovanje, svoj pastirski rad, onda angažovanje u porodici, naučni rad i ostati na svim poljima, koliko god je to moguće, ravnomerno dobar služitelj, otac? Veoma je teško. Veoma je teško. Ja moram da priznam, što nije svakako pohvalno, da u mom pastirskom radu i uopšte životu najviše crpi porodica. Nekako često zaboravljam da i Sveti apostol Pavle, poručujući kakvi pastiri treba da budu, kaže da treba da bude prvo dobar pastir, to je sveštenik svoje porodice. Jer naše porodice, i moja i vaša, su crkve u malom i se kao takve sačinjavaju crkvu. I telo, da. Da, kao telo Hristovo. Tako da je jako teško to sve pomiriti. Pogotovo je bilo teško dok sam predavao veronauku, a to je sve bilo do ove godine. Ovo je prva godina kako ne predajem u školama. I onda se čovjek u pojedinom momentu pronađe prosto u nekom raskoraku, ima osjećaj da nigde nije maksimalno posvećen i da bi svakde mogao nešto bolje da učini. No, ja polazim iz druge perspektive i kažem, pa kada ću moći više da učinim nego sad, kada još imam volje, snage i što je najbitnije, kada me porodica u tome podržava. Jer zaista porodica veoma često bude žrtva ukoliko sveštenik želi da bude posvećen svojim parohijanima. I za sada, kažem, imam veliku podršku svoje porodice, a što se tiče tog rada na intelektualnom usavršavanju, smatram da je svakako za svakog sveštenika neophodno da se neprekidno usavršava, da uvek nešto novo sazna, jer su uvek izazovi novi i veliki, a da ovo konkretno akademsko usavršavanje jeste korisno, da ne smatram da je značajno, ne bi se time bavio, ali nekako sam to postavio ipak na posljednje mjesto. Dakle, ipak bih pre dao vrednost pastirskom životu, odgovornosti za moje parohijane, uzvištenoj svešteničkoj službi,
mojoj porodici koja je crkva u malom, pa tek bih onda na to neko poslednje mesto hijerarhijski stavio akademsko obrazovanje. Oče Aleksandre, zaista neizmjerno hvala na ovom svedočenju. Pozdravite vašu porodicu, vaš dom, vašeg oca, vašu majku. Dovoljno smo samim razgovorom na tu temu i vašim životom predstavili vaš put, vaše služenje. Želim da u nekom novom ambijentu, možda i kod vas u vašoj parohijskoj zajednici, nastavimo ovaj razgovor i da tu bude i vaša porodica, da pokažemo da je život jednog svešteno služitelja ništa nije ni lakši ni ugodniji od bilo koje druge službe za koju možda danas smatramo da je lakši životni put. Zahvaljujem vama na pozivu. Bila mi je zaista velika čast da gostujem u vašoj emisiji. Hvala na ukazanoj prilici da podelim sa širokim auditorijumom svoj životni put i hvala na prilici da i ja nekoliko reči prozborim sa nadom da ćemo se zaista vidjeti uvek u radosti, miru, ljubavi. I za kraj bih poručio svim gledalcima vaše televizije, svim našim hrišćanima, pošto smo govorili o tim pastirskim izazovima, da najbolji poziv za sve je onaj poziv koji je Filip uputio Natanaelu kada mu je rekao: Filip, pronašao sam Hrista Spasitelja, a on kaže: iz Nazareta, jel moguće da je nešto dobro? A njemu Filip odgovara: dođi i vidi. Tako ja i vas pozivam da dođete i vidite našu parohijsku zajednicu, a svima vernicima poručujem koji su samo nominalni ili tradicionalni, da dođu i vide šta se to dešava na liturgijskim slavljima, to jest na bogosluženjima, i verujem da će onda tamo i ostati. Hvala vam, oče Aleksandre, blagoslovite. Bog da nas sve blagoslovi. Uvaženi gledalci, bio je ovo otac Aleksandar Čavka iz Ugrinovaca, služitelj hrama Svetog Liturgičkog Georgija. Svako dobro vam želimo. Ostanite uz program televizije Hram Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke. Yes, it is.